Ja sam Vido Pavlović iz Okleca, mesna zajednica Okletac, zaseok Delići, u potresu Silja. Vidite, ovaj put moj koji vodi mojoj kući je odsečen. Šta ćemo učiniti, ne znam ni ja. Zatrpano je dosta puteva koji su zatrpavani, otklonjano je, a ima ih, evo, i goramo je u prekidu koji je se odronuo. Odrona imam ispod kuće dole za imanje. Pukotina, ljudi su malo pre videli ovih iz televizije. Šta da kažem, tražim, apelujem, kad se ovo malo smiri, ne može odmah, vidim, da se učini što se može. U prekidu sam, kuća mi je osečena od svega. Kad je počelo sve ovo? Pa počelo je 14. da kažem 14. uveče, na prorok. I 15. je već počelo da se naglo osipa i puca iz zemlje. Sam Ranković Radosav, zvani Babo iz Okleca, zaseok Delić. Evo, ovde se otvorilo pre 3 dana klizište i krenulo je prvo ispod kuće. Očišćavali smo noću dole isto glavni put da bude prohoda i noću je ovde krenulo iznad kuće, gde se otvorilo možda 15 metara klizišta i gde je voda odanula, možda prava rijeka ide. I da nije rijeke bilo to, da se otvori, ono bi kliznula i kuća sela. Ispod kuće je sve ugroženo dole. Kakva je situacija sa objektima? Vidimo puklo se, zidovi. Pa evo, ispucalo je sve ovo što je građeno, rađeno. To je ispucalo, zgrade su ugrožene, totalno. Eto. Da li je ikad bilo? Nije. Imamo Dragoljuba Pavićevića ovde, 94 godine, 5, tu je negde. On ne pamti ovo klizište, da je bilo igde u Oklecu. Da li ste evakuisani? Pa evo, ja sam uputio gore troje unučadi, sina, snaju i ženu, ko sestre, iznad mene, konji je stabilno, ja ovde dežuram i tako.